Dženane, uz koju pesmu umeš da zaplačeš? Pa, uz neku tužnu. Da li je nakon ljubavnog brodoloma ispravnije bez suza? Pa ne može bez suza. Nikako. Šta bi u tebi probudilo saznanje da odlaziš na takmičenje za pesmu Eurovizije? Šta bi u meni probudilo? Pa bio bi srećen. Kada te kulinarstvo čini zadovoljnijim? Pa kad jedem. Recept koji si doktorirao? Pa je bila je neka, zove se Džananova pizza. Kome najčešće pripremaš obrok? Sebi. Kada si na strani većine? Kada je većina u pravu. Čije mišljenje te uvek navede na preispitivanje svojih odluka? Bratova. Savet roditelja koji i dalje pamtiš? Budi tačan, pošten, iskren, i eto. Na koju životnu odluku si i dalje ponosan? Pa na to što sam rešio da ne menjam pravac svoj muzički pravac. Kako izgleda tvoja jutarnja rutina? Neki čaj, doručak obavezno i gledam jutarnji program. Poklon koji te je najviše obradovao? Ajde, recimo, neka od gitara. Šta može da ti duboko razočara? Laž i neiskrenost u svakom smislu. Od čega najviše strepiš? Na šta strah me najviše? Boga. Sve ono što je ovo zemaljsko me ne plaši. Koje prednosti bi ti donela večna mladost? Ja sam večno mlad. Koju istorijsku ličnost često citiraš? Tita. Da li si nekada pribegavao sastancima na slepo? Ne. I za kraj da imaš magični štapić, šta bi sa njim uradio? Vratio bi Tita. Hvala ti puno.